Nekako te reditelji više vole da te vide, barem ono što publika i mi imamo prilike da gledamo, da te nekako vidi u tim istorijskim pričama, nekako u tim epohalnim momentima. Koliko to tebi odgovara i koliko je to veći izazov da se presliš u ono doba, naravno u kojoj niko nije od nas žive, ali prosto da... Nije. Od prilike znamo kako je to izgledalo, jel? Imaju neki arhivski snimci, imaju sačuvane uniforme od dela, mislim, dosta se zna o tom periodu, jel tako? S jedne strane. S druge strane, mislim da film je dosta likovna stvar, jel tako? Ne može neko ko ima 12 godina da igra čoveka od 40, mora neko od 40, jel tako? Tako da mislim da je to dosta i malo ima veze sa fizičkim izgledom, jer jednostavno ako imaš lice koje odgovara za epohu, guraće te u tom pravcu. Opet, sa druge strane, mene više zanima ta transformacija, jeli? Kao glumca zanimljivo mi je da se transformišem u različite likove. Tako da, što se toga tiče, rekao si da me dosta guraju te stvari. Da, postojala su dva projekta koji su bili epoha, ali opet ja sam radio dosta projekata koji nisu. Mislim, tu ima Mali Budo, Jesen samuraja, Senke, opet epoha, Montevideo epoha, ovo epoha, sad treba da radim savremeni film i seriju sa... kao savremena priča ovde u Beogradu. Šta tebi više leži? Pa, vidi... Misliš, šta se ti više bolje osjećaš u kameru? Postoje... Ja sam glumac i moj posao je da izgradim lik i samim tim i ulogu, jel tako? I to je moj posao. Ako uloga zahteva ovo, ja treba da radim to, to, to i to, da uloga bude takva. Da to bude verodostojno, da bude iskreno, pravo i da ljudi mogu da veruju u to što ja igram, jel tako? Tako da s tim u vezi, ja nisam zagovornik teorije leži mi ovo ili ono. Tu je jedino razlika u bazi, ja to zovem baza emotivnih podataka. Mali Budo, recimo, ti si iz Podgorice, ja poznajem mentalitet, poznajem ljude, poznajem karaktere, imam materijala dovoljno da izgradim lik bez neke preterane pripreme, jel tako? Opet u Jesen samuraja, ja nisam nikad bio borac, nikad se nisam borio, ja sam trenirao, spremao se, razgovarao sa borcima, čitao sam udžbenike za katedru borenja, čitao sam Bushido, Sun Cua, da ja jednostavno stvorim tu bazu podataka da bi moj lik bio verodostojen, jel tako? Tako da, samo je razlika u tome da li već imam pripremljenu građu da napravim lik i ulogu ili nemam pripremljenu građu, moram da nabavim i da stvorim građu da bi napravio verodostojnu ulogu. To je jedina razlika, da leži, ne leži, nema toga. Jednostavno gradiš svoje uloge. Bilo je i serija u kojem si igrao komične likove i nemoj da zvocaš i nemoj da zvocaš, evo ti što si pomenuo Malog Bude. Da li je danas najteže za smejati ljudi? Pa vidi... Kad sad pogledaš na sve i privatni poslovi. Pa mislim, tragikomična je situacija, ali danas nasmejati ljude, mislim, postoji opšte prihvaćena priča da je komedija najteži žanar. Opet, s druge strane, kad uradiš dobru komediju, niko to nešto ne gleda sa te, da kažemo, umetničke strane i sa strane glumačkih zahvata, rediteljskih zahvata, pričanja priče, jel kao, pa dobro, to je komedija, kao, svi se smemo, niko ne smeta ozbiljno. Tako da malo je komedija kao takva je malo u nebranom grožđu, jel tako? A s druge strane, nasmejati ljude ili jednostavno imaš osjećaj za to ili nemaš, vrlo je jednostavno. Postoje glumci koji zaista nisu za komedije, postoje glumci koji nisu za drame, znaš, mislim, ne možemo svi igrati sve. Voliš da ideš na more, da stavu braviš ribolom, da se, da, mislim da, bukvalno ću to, na to mislim, koliko ti je to sve, onako, diže ti adrenalin, ne sputava te, slobodan si, koliko ti je ta sloboda bitna u stvari? Pa vidi, adrenalin manje više, kod ronjenja recimo na dah, adrenalin je jako loša stvar jer podiže otkuzaj srca, više se troši kiseonik i ne možeš. Ja se bavim ronjenjem na dah ceo život, čak sam se i takmičio. Ronjenja na dah je, cela poenta ronjenja na dah je spuštanje
otkucaja srca, smirenost i tako dalje. Ima kod nas izreka kod ronioca, sve što poneseš sa sobom dole će te ubiti. Stres, umor, nervoza, sve to utiče. Jednostavno ostaviš sve na površini, dole si ta 2, 3, 4 minuta su samo tvoji i ničiji. I to je jako smirujuće i to je zapravo kod ronjenja na dahu ono što me čini srećnim. Jednostavno zalaziš u neki svet koji ima neka svoja pravila, predivna, bestežinsko stanje, roniš, imaš 2 minuta samo za sebe, ostavio si sve na površini, sad neće to nigde, sačekat će te i taj stres i to sve, ali polako doći će to, ali jednostavno taj zaron, tih 3-4 minuta posvetiš samo sebi. Ali prosto vi glumci volite da nađete za sebe neke minute koje će da vam vas oslobode svog onog stresa. Ljudi misle da je gluma lak posao, ali vi prosto proživljavate tuđe živote. Mnogo... Da, mi živimo, zapravo kroz uloge živimo tuđe živote i jednostavno sebe ukalupiti u nešto što nisi ti, gurati onu zvezdicu u kvadrat, ona dečija igračka, uporno to radiš. Je li tako? I to je dosta stresan. Gluma je jedan od 5 najstresnijih poslova na planeti. Jednostavno, glumci po prirodi posla traže ventile, traže neka opuštanje, traže neki, da kažemo, vreme za sebe, prostor za sebe, neki hobi, nešto što ih smiruje, opušta i malo ih izdvaja, gasi ih i svega toga. Pošto je dosta naporno, zaista. Svakako. I za kraj ću te pitati koliko je ova korona i sve ovo što nam se desilo uticalo na tebe privatno, koliko na poslovnom planu? Pa na poslovnom planu dosta, mislim, bila je pauza zaista u baš lošem trenutku. A privatno, jednostavno, samo smo počeli da se bavimo sobom, pranjem ruku i jednostavno smo samo više pazili nego inače.